Ja sam počela da pišem kao svako, prvo po neku pesmu, pa onda neku tako pričicu, pa ovo, pa ono, pa neki mali roman i tako neke ambicije raznorazne. Međutim, na kraju sam se poslednjih godina opredelila za kratku priču, zato što je kratka priča vrlo jedan tako zgodan format, zgodna forma, jer ne morate mnogo da se upuštate ni u šta što je prethodilo onome o čemu želite da pišete. Znači, pišete o jednom malom broju junaka, likova, i ograničavate se uglavnom na jedan kratak vremenski period i isto tako mali broj događaja najčešće. Ono što je tu zgodno, to je što ne morate nikakav uvod da pravite. Ne morate kao u romanu, recimo, romani su ovako mnogo duža forma i tu obično sve što se događa ima neku svoju predistoriju, neki uvod, vezano je nekako za junaka glavnog ili iz toga što se desilo sledi nešto što je logički vezano sa čitavim tokom romana. Kod kratke priče ništa od toga nije obavezno, ništa od toga ne morate. Dovoljno je da opišete ono što vas zanima. Znači, ili neka, čak i neka osjećanja samo, ne moraju biti događaji. E sad, to je jedna strana kratke priče i ono zbog čega je ona za autora zgodna. Međutim, postoji i druga strana, a to je što u nekim tako nezgodnim vremenima možete, ili recimo ako se opredeljujete za roman, pisci se obično opredeljuju ili za neke distopične teme ili za nešto što se dešava, neke istorijske romane ili tako neke sage porodične i šta znam. Vrlo je nezgodno je baviti se romanom u trenutku, u nekom savremenom trenutku, ako niste već etablirani na neki, ne znam ja kakav način. Onda se ljudi mnogo lakše opredeljuju za neku formu kratke priče, jer tu manje ste obavezni, manje ste eksplicitni i nekako ste slobodni da se pozabavite onim što vas baš interesuje. Ne morate se uklapati ni u kakve predrasude, uzimati ih u obzir, ništa. Ono što je meni bilo neobično, recimo, s tim u vezi je što je, na primjer, Borges, Jorge Luis Borges, jedan od velikana književnosti uopšte, a naravno i jedan od mojih omiljenih pisaca, ono što je mene začudilo bilo je da se on opredelio praktično za kratku priču. On je pisao i neke pesme, bavio se i književnom teorijom i uređivao časopise i tako, ali nije pisao romane, pisao je kratke priče. I sad, meni je to ovako bilo neobično, sve do pre neku godinu kad sam otišla na jedno književno veče, predstavljanje argentinskog pisca Guillerma Orsija i njegovog dela u Narodnu biblioteku Srbije 2015. godine. I tada je Silvija Mora-Stojković je bila moderator, da tako kažem, i ona je dala neku uvodnu kontekst, istorijski, nekako istorijsku pozadinu pojave jedne nove tamošnje forme, novela Negra se zvala. A Guillermo Orsi je jedan od njenih predstavnika. I sad, tu se dosta pričalo o istorijskom tom aspektu pojave te književne forme, dramatičnom periodu kada je vojna hunta vladala Argentinom, kada su nestali ljudi i dobro, cenzura još tu zvuči kao najblaža forma ispoljavanja te diktature. U tom periodu se pojavila ta novela Negra, gde su ljudi, pisci, imali potrebu da objasne ono što se događa, da nekako se angažuju i koristili su sirovu građu, ono što se neka svedočanstva onome što se događalo i od toga su pravili te svoje neke romane. Zato u to isto vreme Borges, recimo, je
učestvovao u pokretanju jedne edicije detektivskih romana koja se zvala Sedmi krug, ali on se nije bavio tom novelom Negrom. On je znači učestvovao u tom pokretanju tog ciklusa detektivskih romana, s tim su postigli veoma veliki uspeh, ali je on se držao kratke priče. On znači nije... I naravno njegove priče su dosta fantastične, mislim, nisu realistične. E sad, kod nas je ta neka forma kriminalističkog romana, da ne kažem novele negre, donedavno praktično skoro da i nije postojala. Bio je jedan, znalo se za, da je Crnjanski objavio Podzemni klub, negde oko 1920. otprilike, i to čak dugo nije ni bilo, nije se ni znalo za tu knjigu u javnosti, široj javnosti, jel, dok nije pre, ne znam koliko, 10, 20, 30 godina objavljeno. Osim njega, Frederik Ashton, alias Mitar Milošević, je objavljivao serijal o Lunu kralju ponoći, ali inače kod nas donedavno nije bilo tih kriminalističkih romana, dok se nije, dok u post-Miloševićevskoj eri nije nabujao i kriminal, i to u najfantastičnijim formama, i onda i čak je bilo nekoliko žena pisaca koje su se bavile kriminalističkim romanom. Ja u stvari pišem kao neka vrsta književnog diletanta, pošto je moje obrazovanje medicina i dobro posla jezici. Napustila sam i jedno i drugo, ali eto, bavila sam se prevođenjem i na kraju sam počela da pišem. E sad, htela bih da kažem da... opet o ovome što sam već pomenula, da je kratka priča zgodna, da se zaštitite od tumačenja i tako. Naša stvarnost je takva da se osjećaju u njoj prvo tragovi hladnog rata još uvek. Ono što je mene, moj lični osjećaj bio kroz čitav život, da osjećam na sebi hladni rat. Mislim da se to još uvek osjeća. I ne samo hladni rat, nego i tragovi nekih ranijih odnosa i ranijih društvenih struktura, da tako kažem, iz nekih istorijskih epoha, da je to sve nekako stiglo i do nas. I vi imate vrlo jednu neobičnu situaciju da nikad ne znate, u stvari, kad nekog novog upoznate, šta će to biti, šta će vas dočekati, s čim ćete morati da izlazite na kraj i kako ćete se sporazumevati. Jer se nekad ispostavi u sred nekog razgovora, taman mislite, lepo ste se sporazumeli, kad dočeka vas nešto što možete da vežete samo za neku raniju istorijsku epohu ili nešto, da se neki vaši preci sukobljavaju s precima tog vašeg novog poznanika i da tu nekako nailazite na neki, kako da kažem, da se tu negde razilazite. E sad, zašto je to kod nas toliko važno? Ja stvarno uopšte ne znam zašto nije prošlost kod nas već prošlost kao u mnogim drugim zemljama. Zaista ne znam, ali evo, na primjer, i ovo što se čuje na našoj političkoj sceni, tu vrlo je malo onoga što vi možete da kažete da se sukobi odvijaju, dobro, u poslednjih dana nešto jeste konkretnije, zaista meseci, ali inače ono što je ispod svega toga, uopšte nemate utisak da su to aktuelne stvari, to se vuče, pitaj Boga od kad, i čak ako ne znate, ako ne pratite neku, to je jedno vreme bilo, ako ne pratite nečiju političku karijeru od samog početka, vi uopšte ne možete da shvatite šta taj čovek priča i zašto, i šta on u stvari hoće. To se sve nekad ispostavlja 10 godina kasnije, 15 godina kasnije, kad ste vi već dali svoj glas za ovo ili za ono. I onda ja sam na kraju stigla do toga da uopšte više ne poklanjam mnogo pažnje onome o čemu se stvarno govori, više se orijentišem na to kakvi se konkretni potezi povlače. I onda se na kraju svedete na ono što rade deca i ono što rade neobrazovani ljudi, a to je posmatrate šta ljudi konkretno rade, ne šta govore, šta obećavaju, kakva su njihova tumačenja, nego šta konkretno rade. I onda ako
računate ako su, ako je ono što oni rade legalno i zvuči kao nešto zdravo, zdravorazumski, onda ne morate ni da shvatite baš u istom trenutku šta oni u stvari hoće u nekoj krajnjoj instanci. A ako rade nešto što je očigledno protivzakonito, onda se ne morate u to upuštati. I sad, eto, mislim, meni je onda nekako bilo, opet da se na to vratim, opet svaka stvar me vodi u istom pravcu, a to je eto ta kratka priča gde vi opisujete, na primjer, takav neki susret, opisujete šta ste tu doživeli, a ne ulazite u to šta je radio deda ili pradeda vaš ili vašeg sagovornika. Osim toga, mi smo, što je svakome opšte, uopšte kod nas poznato i čime se svi dičimo, mi smo jedna lepa zemlja, lepa ne samo geografski, nego i, mislim, što se reljefa tiče i topografije, mi imamo i lepu klimu, blagu, 4-godišnja doba, nema tajfuna, nema jakih zemljotresa, nema ničega što čini život dramatičnim bez obzira na to šta vi radite i koliko se trudite. I ja mislim da je i to jednim delom razlog interesovanja stranaca za našu zemlju, jer svako bi želeo da živi u jednoj tako lepoj zemlji gde nema mnogo problema. I sad, eto, znači kod nas je dosta sve to skupa komplikovano, da ne govorimo o istorijskim epohama, to sam već jednom pomenula, da ne govorimo o istorijskim epohama i o tome da i ti stranci imaju te svoje neke interese koji se isto vuku, pitaj Boga od kad, možda i srednjeg veka, mislim, odnosno ne možda, nego sudeći po tome kako oni tretiraju neke svoje zakonske i druge obaveze, može se pretpostaviti da oni nama u neki raboš upisuju sve, praktično. Eto. Ono što je kod nas, međutim, neobično i čudno, to je što smo mi s migracijama tokom vremena dobili neverovatnu šarolikost tih nekih korena nacionalnih. Ima nas sa raznih strana i ne samo da nas ima sa raznih strana, nego je svako od nas takva neka etnokulturna mešavina da ja zapravo u stvari uopšte ne razumem zašto bi nama trebalo da bude toliko teško da se razumemo i zašto bi nama bilo toliko teško da prihvatimo demokratska neka načela kao temeljna načela u našem društvu, jer eto, kad smo već toliko različiti i svako od nas bi mogao da se pozove na 6 različitih kultura u svojim genima, onda bi po meni trebalo da nekako građanski odnosi budu ono što je najvažnije. Svako ima naravno pravo na svoj afinitet, na svoj ukus i na izbor ličnih prijatelja, porodice i šta znam, ali što se društva u celini tiče, mislim da je tolerancija nešto što bi trebalo da se uvede kao kulturna obaveza, recimo. Eto, ne znam, ja sam se opredelila dakle za tu kratku priču i moje kratke priče, u njima ima dosta tako nekih nešto tako nije baš crno, ali je dosta ovako neke unutrašnja strana nekih odnosa koji su često ružni ili su neka skrivena forma nasilja ili eto tako. Ne znam šta bih još mogla da kažem. Ja sam mislila da ću pisati neke mnogo lepše i romantičnije stvari. Čak sam počela jedan roman, zvao se Tvrđava Morion. I tu je glavni negativac je bio, se zvao Fružin Moro i bio je docent na predmetu primenjena ekonomija na Morionskoj akademiji. I malo čak Harry Potter podseća na tu moju, jer je tu bilo dosta nivoa nekih različitih, pa neke priče iz voza, pa pisma, pa fantastična likovi koji se znaju samo iz priče, pa tako nekih 1000 nekih nivoa. Međutim, to nekako nisam završila, to je počeo je i rat, onda sam ja dobila ćerku, onda sam se tako bavila nekim drugim stvarima i na kraju je taj roman ostao nezavršen. I evo sad sam opet počela jedan drugi roman, zove se Radni naslov mu je Osmi zvuk.
i nadam se da ću s njim imati više sreće, da ću to uspeti da završim, a umeđu vremenu eto, se bavim kratkom pričom, šaljem to na razne konkurse, objavljam po raznim zbornicima, u nekim časopisima, objavila sam nekoliko knjiga i eto, to bi bilo otprilike to o kratkoj priči od mene, o mojoj kratkoj priči. E sad, šta sam htela? Ja sam napisala, bio je jedan tekst o tome i htela sam da iskoristim nekoliko svojih aforizama, da ilustrujem potrebu, da tako kažem, u ovo današnje smutno vreme, potrebu za kratkom pričom. Dakle, ne samo kratka priča kao stvar ukusa, nego i kratka priča kao jedna bezbedna forma koja vam omogućuje da kažete ono što vas intrigira, a da se ne izložite previše, da morate nekome da objašnjavate šta ste vi u stvari hteli da kažete i što ste se baš za to zakačili i tako. Dakle, ja ću vam pročitati sa tih nekoliko aforizama. Evo ovako, da dodatno ilustrujem, to je iz tog teksta, da dodatno ilustrujem potrebu za kratkom pričom, bar ovde kod nas, poslužit ću se svojim aforizmima. Ljudi hoće da učestvuju u istoriji, ako im se za to ukaže prilika, ali tako da iz tog zagrljaja izađu neizmenjeni pred sobom i pred svetom. To je moguće ako su ambicije male, za veće je preduslov društveno bezakonje. Kad moralni pobednik nije i stvarni, stvarni pobednik piše lažnu istoriju. U sledećoj generaciji se javljaju vlasnici stvarnosti. To je stvarnost kao intelektualna svojina i brani se kao svaka druga svojina. I najzad, kažu da je glas naroda glas Boga. Kod nas, međutim, koji smo zemlja sklona populizmu, efekat je kao da uvek stojite pred Bogom koji vam viče u lice. Prestravljeni ste, naravno, u šoku i nesposobni da svoje iskustvo teorijski obradite. Ako je za utehu, to ste i onako dužni samo svoje deci. Zato je kratka priča odličan izbor. To je bio moj zaključak i onda i evo sad. Eto, toliko na tu temu.